Dobar dan, gospodine profesore. Evo nama prolećja, evo nama martovskih ida, a boga mi kako stoje stvari, možda čak i smene aktuelne vlasti. Dobar dan, nadam se neće baš tako brzo doći do spremljena aktualne vlasti. Imamo lošu ponudu. A dobro da se mi ne lažemo kad smo imali dobro. 903. na ovamo samo gore i gore, nikad bolje. Ja, kad vi kažete od 903. nekam bude od 903. Ali kažu da nije ni do 14. tako loše bilo, da sam ja, koliko sam upoznan sa ekonomijom Srbije do 14. godine, budući da smo nekada i takve stvarčice izučavali. Kažete, ljuda se vlast. A tako se priča. Ja vidim da je sad na svim kanalima, da je sad već izvesno da se neka energija tu promalja nova. Evo vidimo da čak i satanisti rade priču za novu vlast i tako dalje. Znači, nekako logično je. I vidimo da i Ameri nešto se bune zato što je njihov šegrt trenutno na vlasti nikako ne ispunjava baš sve zahteve koji su oni zacrtali. A da, samo da pojasnimo da za one koji budu u komentarima peglali da nisu Ameri nego Englezi, mislim, to je manje više ista firma, sad nijanse su u pitanju. Da bude još malo nijansi, ja se recimo ne slažem da je u pitanju američki šegrt, pre svega. Iako to izgleda, ja mislim da mnoge stvari koje su na površini da su zapravo, da naprosto nisu takve. Jer to je nekakav duh vremena. Ako su nekada stvari bile u dubinama, pa se pojačavaju, pa su bile tu neprozirne, zato što su bile duboko negde, ta stvarnost ili istina o stvarnosti, ako je potom toga došao jedan Friedrich Nietzsche pa kazao, ne gospode, vi ste potpune budale, vidi se da je sva istina zapravo na površini, pogledajte oko sebe, vidjet ćete da se sve to, da je sve jasno već tu. Izgleda se danas opet meni promenila epoha, ne danas, nego da se promenila epoha, barem jedno 40-50 godina, u kojoj se zapravo imamo neku situaciju koja je i površina i dubina i nekako kao da je čitav prostor, da kažemo, i zauzet ovim savremenom iluzijom stvarnosti koja je uglavnom, da kažemo, medijska pre nego bilo kakva druga. Tako je iluzija, ja mislim, i o tome da će ova vlast pasti. Dakle, god ova vlast bude padala po beogradskim opštinama tipa Vračev, Stari grad i tako dalje, ja nemam ništa protiv, imaju gospode koja su bila na vlasti, razloga za to, njihovi klasni razlozi su potpuno jasni, jer oni sada ne mogu da kradu kao što su mogli da kradu kada su bili na vlasti, nego mogu evo sad koliko mogu po tih nekoliko opština, pogledajte samo dohodak na Vračaru, prosečni i tako dalje, da ne pričamo da je to prosečni, i tako dalje. Vidite kako je policija efikasna kada treba da uhvati mangupe koji pljačkaju dedinsku kuću. U tom smislu doista bi smo mogli da kažemo da tu ima nekakvog isuviše proevropskog duha. Doista meni je teško da podnosim sve ovo što se na tu temu radi. Sjetite se, međutim, Milošević je imao sličnu strategiju. Dakle, preskočimo ove otvorene izdajnike koji su bili pred između ova dva vladara, pa onda da vidimo da li je šegrt ili nije. Znači, Milošević je takođe brojne stvari koje je Zapad tražio i ispunjavao. Milošević je bio najviše verovatno kritikovan, na primjer, zbog sankcija prema Republici Srpskoj 1994. godine. On je mnoge nepopularne stvari radio. Neki ga optužuju da je bio ratni huškač i da to proglašavaju balkanskim kasapinom. Propaganda protiv Miloševića je zapravo koja između od 95. ona je već krajem 96. ili drugom polovinom 96. ponovo nastavljena protiv njega i onaj takozvani princ Balkana je vrlo brzo bio smenjen i ponovo vraćen na nivo balkanskog kasapina. Čini mi se da sad i ovaj popularni momak zapada koji je tu izgleda više ne može da ih laže preterano ili da možda gazda, ako već pođete od teze da neko nekome šegrtu na neki način nije zadovoljan. Pa i ako se činio kao nečiji šegrt, on očigledno ne ispunjava te šegrtske zadatke na takav način da bi njegov gazda bio zadovoljen, dok su recimo, dok su žuti bili na vlasti, svi šegrtima svojim bili potpuno zadovoljni.
To je nekakva perspektiva. U drugoj perspektivi... Ja se izvinjam, dok su žuti bili na vlasti, pa ko je danas na vlasti? Pa do sad su neki malo nekakvi šuć mrasti. Kako, ne znamo da... Ko vam vlada glavnim gradom Beograda? Vlada vam onaj otpadnik, žuti otpadnik u stvari, je li tako? Gospodin Vesić. No, to se personalno... Ko vlada ekonomiju? Ko vam vlada... Personalne stvari nisu velikog značaja. One su vjerojatno značaje kada su u pitanju veliki političari. Mislim da Goran Vesić nije neko takvih. On je možda neka vrsta velikog mangupa, ali nije veliki političar. Ne vidim da se previše meša sam, naročito u politiku. Kao što je žuti i Siniša Mali, ali vidim da se ni on ne meša previše u politiku. Osim što jako mnogo zavidi Dragana Đilasa na novcu koji ima. Što je takođe ovako malo tužno za predstavnika vlasti i tako da bi morali malo da Sinišu malo da malo upregnu, da otvorenije kritikuje, da malo manje zavidi, iako vidim da mu je teško, nego da vidimo za ove šegate, kažu gazda nije zadovoljan, vi kažete evo stigli su i Amerikanci. Da, doista, nekima je najvažnije da su stigli Amerikanci, mnogi se i u okruženju i u svetu raduju što su evo došli ove Amerikanci, pa vidim da su zaigrali jedno kolo slično onome koje se zaigralo oko spomenika našem velikom županu Stefanu Nemanji. Mislim da je u principu u toku svetu jedno tako veliko kolo upravo sa ovim promenom, da kažemo satanističkom promenom Donalda Trumpa kao jednog, da kažemo, ipak tradicionalnog staromrenskog, jako savremenog političara koji je još uvijek vrednovao i kapital i porodicu i nekakve, kako da kažemo, ma kakve tradicionalne vrednosti ako ih je kapitalizam ikada imao. Ali po pretpostavkom da ih je imao, ova promena u Americi upravo to znači. To znači da su drugovi satanisti ponovo došli na vlast i to jasno možemo da vidimo na način među dokumentima koje je Biden potpisao čime je došao na vlast. A to je, na primjer, o transgenderima i njihovom odnosu prema sportu. Drugim rečima, od sada na dalje naše cenjene žene, koje nas toliko iskreno mrze, neće više moći da koriste ni javne toalete, ni slične javne prostorije, a da u njih ne mogu da uđu i transgenderi, i to će uskoro biti normalno u svetu. Prema tome, kolo se već uveliko igra. To što se ono odigralo u Beogradu, to je jedan simbolički gest. Mislim da vi imate preciznije mišljenje o tome, budući da ste na nečemu o tome, barem onom nešto je prethodilo bili. Pa dobro, prvo i osnovno, ja ne vidim čemu taj, odnosno razumem da eto, Trump je danas prošlost i kao svi iz prošlosti gledamo sa nostalgijom, bilo je bolje. Pardon. Ma naravno da nije bilo bolje, potpuno isti igrač, ista meta, isti cilj, isto sve, znači, ja pričam sa aspekta Srbije, ostalo mene zanima jer je apsolutno mi nebitno. Sad ću opet da slušam kako smo mi, ne znam, ono, kako je jako bitno da neko, naravno, ma nije bitno, čoveče. Hoćete imati ovu dilemu, Amerikanci ili Englezi, jel tako? To je s aspekta vas i nas, s aspekta istočne Srbije koja se truje, znači maksimalno uništava nam se priroda, je s aspekta Vojvodine, s aspekta Južne Srbije, mislim, baš me briga kako se zove predsjednik Amerike, ako je nama ovde otrovana i voda i vazduh. Tako je. Kola famoznog biće, koliko već sutra emisija o tome, i vi i ja se slažemo u jednoj stvari, to nije... Vidimo da hoće opet da igraju ponovo, je tako, jel? To nije simbol bunta, to je bio satanistički ples, pratite... To je sabotaža neka, jel? Ono je satanistička igranka bila, noćno kolo oko spomenika, ne može niko da priča da je ikada postojalo u tradiciji ovoga naroda, zašto kolo, zašto sada kreću... fanatično da ga brane i fanatično da pričaju o tome, samo znači da rade za nekoga i kako se zove, sad da li svesno ili nesvesno, neću da ulazim u to i svako po svojoj savesti neka radi. Tako da, što se tiče našeg predsjednika, dičnog,
Šuška se da mu sada i gazde preko bare otkazuju poslušnost, iako se to čovjek trudio, pa i kad je govoreći o spomeniku, znači pa je u noći punog meseca ga otvarao, pa sad poravno dnevnici organizovao taj miting i tako dalje, vrlo je, on se zaista čovjek trudi da se domili i onom gazdi, ovaj, vladaru podnebesija, a i da se domili onom gazdi preko bare, što mu negde manje više dođe isto. Tako da, ovaj, ne znam šta će biti, ali čini se, šuška se, šuška da nam, da nam dolaze nove snage i da će ovaj gospodin... U... A da nema Duška, ovaj, da, ne bih rekao da nam dolaze nove snage, osim toga, na javnom stavu mislim da... Dolaze da koje... nove, dolaze na... Nikakve nove snage, tu su one iste snage, kolo koje se odigrao jedna podlačka sabotaža, ovaj, svega onoga što je srpsko, i tu se potpuno slažem sa vama, mislim. To je srpski, da je to strašno, da to vrišti prosto, da je to neverovatno. Ne, naravno, ovaj. Te tri prsta možda podržava, to je prosto. Tako je, prosto je žalosno ljudi koji su u stanju još da veruju u takve stvari koje rade. To samo govori o tome gde se oni nalaze i na kakvom su mentalnom nivou. Ove, kad kažete da postoji nova energija, znate, nova energija, šta to znači uopšte? Danas upotrebljavaju energiju kao da je to nešto čime se može manipulisati, što možete staviti u džep i poneti sa sobom. Ove, vidimo da kad je politika u pitanju, to uopšte na takav, to se ne ponaša na takav način. Energija je po svom biću ono što je na delu. A ono što na delu, još nismo tačno odredili šta je to što je na delu. To što je na delu je mnogim stvarima sada, da kažemo, umazano i neprovidno zbog toga. Recimo, jedan od velikih faktora je to ova takozvana, mislim takozvana ili ne takozvana, epidemija, koja je mnogo nevolje donela svima, mentalno i fizički, i kako god hoćete, u pogledu načina vođenja života i bilo čega. Mnogi ljudi su na takvom mestu vjerojatno tražili jedno obično, da kažemo, praženje, i onaki nemoralni kakvi jesu, obično oni su nemoralno to i izrazili. I zato mi nije žao onih koji su poklekli ovaj, jednoj takvoj sabotaži. Žalosno je što ih ima. Ali te takve treba prosvetiti koliko god je moguće ovaj, na takav način. Prosto je šteta. Ja vam kažem, mislim, svaki oblik vezivanja dobra za Srbiju i Zapada je potpuno pogrešan. To ne znači, međutim, da ovaj koga vi nazivate šegrtom, a predsednik je ove zemlje, da taj šegrt nema i mora bilo kome unapred da podnosi na račune. Ja kad bih bio na vlasti, nikada ne bih govorio verovatno istinu. Zašto biste govorili istinu? Kome da govorite istinu? Da javno objavljujete svojim neprijateljima ono što ćete uraditi ili ono što su vam namere. Objavljujete naravno tek stvari kad su gotove. I to je jedino što je merodavno. Ono što, a sve ostalo tome, kada ćemo mi ući u Evropsku uniju, felacija da izvršimo prvo što definitivno se okrenemo s toga. Znate šta, mislim, utoliko svaki političar, mislim, barem državnik, je u situaciji, znate, kao što je bio Milošević, da uvek radikalno promeni svoju politiku. To se, međutim, obično ne događa posle dužih vremena vladanja. Kao što se nije dogodilo kod Miloševića, teško očekivati da onaj duh s kojim je Vučić započeo da će zadobiti nekakav drugi tok. I kada bi ponuda političke vlasti bila ona koja bi se zaista zalagala ovaj, za okretanje Rusije i odbacivanje saradnje sa Zapadom, makar ona bila uvijena, bilo kakvu oblandu saradnje, to je potpuno jasno da bi ovakva jedna politika imala alternativu. Ali pogledajte, molim vas, šta je u Srbiji na delu. Ljudi kao Boško Obradović, ljudi kao Nogu, ljudi kao Đilas i tako dalje, koji su potpuno na svaki način kompromitovani. I oni koji vladaju u par beogradskih opština, pa oni ne tvore ništa u Srbiji. Cela Kosovska Mitrovica je jedinstvena u podršci vladajućoj stranci, sve znajući, sve mane svih naših vladajućih stranaka koje su do sada bile.
To je prosto, ja mislim da je to velika greška oko toga. Međutim, zanimljivo je, ajte, da se vratimo na događaje koje ste pomenuli, zanimljiva je vera tih ljudi koji su bili tamo i odigrali to kolo i u svojoj naivi i u bilo čemu. Pazite kakva je to vera. Recimo da je čitav događaj još samo jedno mesto koje pokazuje jednu svemoćnu borbu dobra i zla. Znači, sve je razlika u tome da kad neku stvar hoćete da promenite na bolje, vi morate budete i moralno bolji. Prema tome, ljudi koji tome učestvuju moraju da budu moralno bolji. Onda kad budemo bili moralno bolji, u ljudskom smislu, kada ćemo imati ne samo bolju vlast, nego bilo šta. Mislim, prema tome, a šta zahtevati od ljudi? Da budu monasi? To nije moguće. Ali monasi nam baš nisu uvek kakve trebaju da budu. A političari? Političari odavno nisu već više političari. To su ljudi koji pripadaju interesnim grupama i celokupna naša politika je ta, pre Vučića je celokupna naša politika upravo ta skup interesnih grupa. Sad imamo jednu džinovsku interesnu grupu koja svako ima svoju opet interesnu grupu i to je naravno problem za Srbiju kao Srbiju. Dozvolite, to je stvar jedne velike stranke, da li će ona moći to da iznese ili neće moći da iznese, to je veliko pitanje. Kaže, mislim da ste jednom pomenuli da je za razliku od ove njihove stranke, ona stranka koja je 90. godina, da kažem, nosila luču odbrane Srbije, imala dobre kadrove. Ko bi sad znao, ko su tu dobri kadrovi, ti dobri kadrovi danas? Pa da, ali danas toga nema. Ajde, budemo realni. Opet, prvo i osnovno, ako gledamo, možemo, slažemo se mi o tome da svi današnji balkanski lideri imaju taj fetiš da budu Tito. Oni naravno ne mogu da budu jer su im zemlje kudi kamo manje, bednije i tako dalje u odnosu na Titovu Jugoslaviju. Međutim, ajde da budemo malo manje neskromni i da recimo napravimo paralelu između Miloševića i Vučića. I vi kad ste spomenuli zašto je on šegrt. Prvo i osnovno, majstor se ne valja po tepihu i namotavaju ga u tepih zato što mu nisu dali stolicu. Majstor se okrene i ode. Za početak. Drugo, kakav je on, majstor, pa to mu se vidi po opoziciji. Zato mu je opozicija bedna da ne može bednija da bude zato što je i on bedan vladar. Milošević je bio ozbiljan vladar, iako nisam njegov ljubitelj zaista, i lika i dela predsjednika Slobodana Miloševića, ali objektivno on je takav vladar bio, takva mu je bila opozicija, on imao jako... Da, bivši predsjednik, pod vrlo teškim okolnostima, on moj možda me briga. Naravno, da ćemo... Ali za tog istog Miloševića, naravno su govorili da je on čisti američki čovjek, da je to potpuno izdenik. On je bio američki, proamerički bankar koji je pa ne možemo ceniti čitavu misiju Slobodana Miloševića kao izdajničku. Pa da li ti nešto? To nije sporno. Slobodan Milošević kao predsjednika vlade ima doktora nauka koji je stvarno doktorirao. A mi sada imamo predsjednika vlade koji pitanje da li završio nešto van neko kurse. Ljudi, pitanje je diploma onih koji je diplomirali. Ekipu koju Milošević imao, znači u privredi i u svemu tome s ovom ekipom danas. To je stvarno neozbiljno. To je kao da se poredi, ne znam, ono... To se vi pozivate sada na slučaj takozvanog doktorata Siniše Malog. Ja samo pitam zašto niko nije pod odgovornost stavio one profesore koji su to dozvolili da prođe. I bilo bi još isto tako bi veoma bilo zanimljivo da pogledamo koliko još doktorata, pogotovo ovog žutog univerziteta koji postoji u Beogradu, koliko još doktorata ne zadovoljava takvi kriterijume. Znate, 2003. 2004. 2007. Znači nije bilo svi tih antipagijat programa koji se sada tako obilato koriste, pa onda vi pronalazite Sinišu Malog. Ne, kada bismo primenili sada te savremene programe na mnoge doktorate koje postoje na Beogradskom univerzitetu, mi ste otkrili zapanjujuću cifru ko je to zapravo doktor. I da se ne lažemo, toga je bilo i u vreme socijalizma. Sjetimo se samo akademika Vukobrata, koji od 6.000 odbavljenih strana 3.000 imao člana plagijata i to se otkrilo u njegovoj poznoj istoriji. Nije to jedini slučaj. I naučnicima kao i umetnicima ponešto treba praštati, oni isto tako vole da ukradu nešto tuđe.
To nije, to je gotovo običaj u naučnoj praksi. Mnogi od onih u naučnoj praksi koji su bili proglašeni za nešto važno, kao Otto Hahn koji je navodno pocepao uranijevo vezgo, to nije uradio, nego je to uradio njegov laborant i jedini pravi fizičar, to je Liza Maynard. Znate, ali to nikada nećemo saznati ukoliko se ne pozabavimo. Znate, ne može čovjek da se pozabavi naprosto svim nepravdama, pa čak i svim velikim nepravdama koje su se događale. Činjenica, ja se slažem, upravo ste vi, ovdje postoji manjak obrazovanosti u vrhu vlasti i to je jasno. Samo da ne pričamo da na nekom drugom mestu postoji, među nama postoji neka bolja vrsta obrazovanosti od one kojom raspolaže koga nazivate šegrtom. Nisam siguran gde se ona to nalazi. Na kom mestu se ona nalazi? Na kom to univerzitetu? Gde su ti veliki naučnici koji nešto znače, a eto neće da se rađaju sa Srbijom? Pa nije. Ko to od naših naučnika velikih neće da se rađaju? Pa da se... Pogledajte nam šefa Akademije nauka. Dakle, nisam siguran, to ako šef dakle, nije zadovoljan, to onda prema nama, to znači da bi to nešto trebalo da bude dobro. I znate šta, recimo da ste vi u pravu. Hajde, pustimo do kraja, bez obzira. Niti sam ja čovjek koji pripada političkim partijama, niti imam interesa u tome. Imao bih interesa nešto za Srbiju, druge interesa nemam. Koliko umem, to i radim, koliko mi dozvoljavaju. Prosto pogledajte, ispada da je nešto dobro. Za nas valjda, ako šef nije zadovoljan, onda izgleda da je da treba da prihvatimo to. Da svako kome date vlast, svako ko dođe na vlast, se nalazi u prilici da sprovede neki svoj plan. Da li Milošević ipak branio malo Srbiju, osim što je bio odvratni američki tehnokrata ili proamerički tehnokrata u svojoj mladosti, jel? I veoma, i da kažemo, i vrličan savez za komuniste koji je bio sve osim savez bilo kakvih komunista. Jel? Pošto je taj savez komunista rekao s Bogom svakom komunizmu kad je postao savez komunista i prestao da bude komunistička partija, a i tada je već počinio sasvim dovoljno zločina da bi dobro bilo preispitati kad bi naši istoričari to mogli kompletnu ulogu i ulogu komunističke partije u svemu ovome. Dakle, kad se vratimo na Šegrta, pogledajte, tom Šegrtu neko nešto radi za inat. Neko nešto izvodi ispred tog spomenika. Nije džabe, pogledajte, nije, možda, neko bi mogao da kažem, pogledajte, možda je na isti način orijentisana i ova podlačka osveta jednog migranta koji je odlomio komad krsta sa unutrašnjeg dela spomenika. Pa to je deo kompletne agende, ne rade, nije ovo urađeno protiv Šegrta, nego je Šegrt stoji kao financijer svega toga. Iste gazde stoje kao financijeri svega toga. Znači, nije ovde priča o tome, opet se vraćamo na ono što ja stalno i nas dvojice se slažemo u tome, poenta u sistemu, poenta je u promeni sistema, ne u promeni titulara. Ovaj titular ne može da ispuni očekivanja gazda koji su ga postavili i zato će da ode, ali sistem će da ostane. Čekajte, samo se dogovorimo o kriterijumu promene sistema. Šta znači promena sistema? Da li je to ona priča, recimo, Lenarda Šanka koji kaže, ne, mi ne treba da se menjamo zbog Evrope, nego treba zbog sebe. Pa ćemo mi zbog sebe, kao veliki nebeski narod, da radimo stvari koje nijedan drugi narod ne radi. Ja bih recimo to potešao što mi kažete. Sami ste rekli, ajde da ljudi koji, hajde ovako da uradimo, nije pristojno. Znači, ja ne kažem da su svi koji su igrali kolo ubeđeni satanisti. Čekajte, sad recimo samo sistemu. Upravo sad hoću da kažem. Ja ne kažem da su svi satanisti. Ali ono što ih nije bilo, a verujem da je 90% njih su obični normalni ljudi, samo treba da budu pristojni da kažu ja neću po noći da igram oko spomenika jer to nije pristojno. Ja mislim da bi 100.000 klinaca da su znali, oni bi došli za inak. Hajde zaista samo da, ne da se mi menjamo zbog nas, nego prosto ne možemo da promenimo sistem ako se bavimo samo sobom. A izvinite, mislim da je ovde evidentno da više vi nemate ni komšijskih druženja, niti u selima druženja, niti dečijih druženja, niti bilo čega, znači to je sve ukinuto i mi se svi bavimo samo sobom i svojim kućnim ljubimcima. Pa kaj se postali smo svet,
To su nam, da se vratimo, učinak naših demonstracija 90. godina. Sad smo postali svet. U svetu nemate komšijskih odnosa. Nemate prijatnih, nemate prijatnih piknika, nego imate arbeitsmachtfrei. Pomenite sistem sa tak, kad ste postali deo tog globalnog sistema. Mi moramo da se vratimo onome što jesmo i što treba da budemo. Znači, ne možemo da se vratimo onome što jesmo. Uradite se u 12 sati ga igrajte na trgu, igrajte gde god hoćete, to je pozitivna energija. Nemojte ga igrati noću oko spomenika, to rade veštice. Ne, to stvarno mislim, ali, kako da kažem. Ne, zbog, to absolutno ne postoji nigde. Da vam kažem nešto, razlika je u tome da te službe rade sa ruljom. I učinak rulje je važan. Vi kad biste pitali bilo koga od njih, svako ima svoj razlog, koji vam privatno možda ne bi ni toliko zvučio, osim što biste shvatili da imate posla sa potpuno nepolitičnim čovekom, koji drugim rečima ne zna šta radi time što radi. Ma čekaj, ja ovdje da ćemo na elementarno vaspitanje, o čemu pričamo? Da li je vaspitano štipati, ne znam, nekoga za stražnicu na ulici? Pa nije vaspitano. Bez obzira da li vam se ta stražnica muška, ženska, bilo čija jako dopala, ali to prosto nije vaspitano. Ja samo govorim o tome. Mi smo iz jednog sistema i svega kome prešli u taj globalni sistem i sada jednostavno imamo vladare koji nam postavljaju, znači, sa strane i mi sad igramo tu, bavimo se nekim glupostima, mesto da menjamo sistem tako što ćemo zaista se vratiti onome što smo nekada bili. A niko nema želju i volju da to uradi zato što mu je ovde super i do jaja, pa ja onda molim lepo, to ono što ja stalno govorim, ljudi hoće da budu robovi, hoće da budete robovi. Onda u redu, onda vam sledi ono što sledi svim ostalim robovima i šta, čemu? Moramo da osvrnemo, ako se već čovjek vraća, on valjda mora da bude svestan toga da mašine za vraćanje nema. To je ovaj vremeplov još nije baš smišljen. Vi kad to kažete, verovatno smatrate na određene vrednosti koje su se podrazumevale u neko doba i ne znam šta. Znate, ali uči se iz spoljašnjeg sveta je danas mnogo jači nego što je to bio u 14. veku, 17. veku, pa ako hoćete i u 20. veku. 20. veku je popol, vi ne možete izbeći. Znate, vi ne možete izbeći. Vi naprosto prestajete, postojite onog časa kad ste isključili sa svih medija. I to je naša jedina realnost. Sva realnost postaje isključivo medijska realnost. Zato moraju da se odigraju takve stvari da bi neko negde u nekom krugu shvatio šta se to dogodilo u Beogradu. Vi ste to naravno odlično prozvali da to je jedna satanistička diverzija koja je izvedena na beogradskim ulicama, ali to još uvek ovog Šegrta nije maklo s vlasti. Niti će ga maknuti, niti oni koji misle da će igranjem kola da maknu Šegrta sa vlasti, osim ako neko ne dotori oružje ili još 100 ili još 200 ili još ne znam koliko stotina miliona dolara, pa će onda ne znam koga oni da maknu sa vlasti. Jer se kolom naravno ne dolazi do vlasti, kao što se nije dolazilo ni mirnim tehnikama otpora u knjizi Gina Sharpa, koju su nekada otporaši koristili, od diktature do demokratije. Znate, u toj knjizi kad je vi pogledate, jedino nije jasno kako to sve počne da radi. Čim počne da radi, onda vi sigurno skidate vladara. Znači, neko bi morao da ih malo napumpa još malo, treba još malo para. Nema život dovoljno para za to. Ja bih samo hteo da podsjetim ljude koji nas gledaju i slušaju, a Boga mi i vas, pošto vi kažete ne menja se kolom. Da, menja se kolom. Upravo tim kolom koje je igrano, znači ne tim pozitivnim srpskim kolom, nego tim satanističkim kolom se i dovode lideri i koješta kako se zove na vlast. A ja bih samo da podsjetim da smo mi relativno skoro imali jedan film koji je ovde proglašavan za ne znam kakav uspjeh domaće kinematografije, zapravo je u duhu vremena i loše urađeni jedan antisrpski film kada se podvuče na drugo, gde su isto tako noću igrali kolo, Srbi terani da igraju kolo i svi su završili tako kako su završili. Čujte, ovde se Milan Mladenović iz Ekaterine Velike reklamira kao veliki autor. Izvinjam se, cela ta ekipa to su narkomani i satanisti. Molim vas, šta očekujete od toga? Prvo, ljudi koji su narkomani imaju nesreću da su narkomani i ne treba da pričaju bilo kome o životu, nego bilo kome treba da se čuvaju od njihovog života. To je prvo i prvo elementarno. I kada cenite vrednosti Milana Mladenovića, cenite vrednosti ovih idiota koji igraju kolo.
koji posle svega toga oni igraju kolo, kao što i on pravi onu pesmu u kome se igralo kolo naših ćopovih ljudi, jel da, što ginu po ratištima širom Srpstva, jel da? To treba da im napravimo kolo, jer neko šalje našu decu u rat. Jel tako? Samo da nema, da nije bilo naše dece i 14. i pre 14. i posle 14. ko bi odbranio ovu zemlju, molim vas lepo. Mislim, stvarno, ta kultura je doista satanistička. I ovde satanizam nije samo izražen u tom jednom kolu. Mi bismo morali da idemo od korak do korak po korak. Nego pre satanizma treba prvo iskoreniti, ja vam kažem, treba prvo napraviti na Beogradskom univerzitetu sve revizije doktorata da vidimo koji bi od njih prošao i koliko ne bi prošlo antiplagijat program. Ja vam garantujem da barem 30% ne bi prošlo, a verovatno više. Prema tome, nikakav smisel, nikakva škola ne treba, nikako ministru financija. Ako ministar financija ume da vodi državu, onda ministar financija ne mora da ima dan škole, jer nas ne interesuje njegova obrazovnost, nego nas interesuje njegov učinak. I danas je sve okrenuto učinkom, jer nama vlada ta zapadna misao i mi sve merimo učinkom. Ako merimo učinkom, neka neko izvoli, neka dovede boljeg ministra vlade, odnosno ministra financija, ako ume. Pa sad ovi koji se samo proglašavaju ministrima financija, koji sede i ne rade ništa, nego pričaju okolo, ne iznose ništa, jer nema alternativne ideje. I ko bude negirao ideju kredita, taj će imati alternativnu ideju. Zato što su sve teorije o razvoju vezane za teorije o kreditu. Ja lično u ideju kredita ne verujem i nikoga ne znam ko se obogatio pomoću kredita. Vi kad već imate mnogo para, vi možete pomoću kredita da napravite još mnogo para. Ali kad nemate uopšte para, pozajmljivanjem para, nećete napraviti pare. I to je prosto naprosto treba da bude jasno svakome. Zbog toga ne morate da budete ni ljubitelj socijaldemokratije, niti komunista, niti levičar, niti bilo šta. Treba prosto da zamislite kako kad ulazite u kazino, skoliko verovatnoće računate da ćete tu nešto, pa ćete zaraditi. To nije drugačija situacija. I u tom smislu, ja mislim da je možda dobro što se veliki objektivni poredak stvari trudi da pred nama demonstrira svoju moć. Taj snimak koji smo imali prilike da vidimo, sigurno se vide u visokim krugovima svetske moći. On je sigurno i zadovoljstven. Vi kažete da on nije na neki način dovršen, ja se s vama slažem, jer to je prosto opravdano učenici da oni ljudi kažu da moraju opet da igraju i da smatruju da trebaju da igraju, pa će još tako do vlasti da idu. E sad ne znam, ako ima neka tehnika vojna koja iz kola prelazi u borbeni poredak, možda to ima nekakvog smisla, ali do tada to nema smisla. To je naprosto jedno krnjenje morala koji su ovako krnjili nakon bombardovanja. Nikada Slobodan Milošević, naime, ne bi izgubio vlast, da moralno nije bio satrven. I vladar koji izgubi vlast mora da padne. Samo ako vas podržavaju Zapad i Vladimir Putin, a vi se zovete Nikol Pašanjan, posle izgubljenog rata vi ne padate sa vlasti. Inače, Milošević je bio jedan tradicionalan vladar koji je nakon izgubljenog rata pao sa vlasti. I onda i mnogi od nas ukazali, pa dobro, Bože moj, ako je već izgubio rat, onda je logično da izgubi vlast. E sad da vidimo, šta smo sve mi izgubili i šta još treba da izgubimo? Znači, ovaj vladar će izgubiti vlast onda kada bude izgubio Kosovo. Ako ga izgubi. Ako ga izgubimo. Ako ne dođe neko drugi i preuzme problem u svoje ruke. I reši taj problem nekakav, možete nas, mi svi znamo i budimo realni, da bude dovoljno ljudi spremno sutra da se nađe na Kosovu. I da nama ne treba više od 4 do 5 dana da rešimo sve probleme na Kosovu. I za svi oni koji nemaju dokumenta, slobodno treba da budu tamo, ali to je Milošević još propustio da urade. Pa i sada, ako nisu izvadili srpska dokumenta, molim lepo, koji su izvadili, mogu da ostanu u Srbiji, koji nisu. Goodbye, imaju matičnu državu, ne činite ratni zločin. Mnogo manje gadno nego su što Bugari radili 84. s Turcima. Prema tome, nikakvo etničko čišćenje se ne radi, nego se radi prosto vezivanje za svoju matičnu državu koja je izvršila jednu vrstu etničke agresije na vašu teritoriju. I sada vraćate. Kao što i sad imamo dovoljno Rusa na Krimu koji su Rusi, a ne neki Tatari ili ne znam šta,
koji su svojedobno počinili ratne zločine i mogli su završe u kazenskoj oblasti, prema tome, molim lepo. Tako i sa ovima. Imaju svoju matičnu zemlju, zovu se Albanci, saći oni ovdje. Oni nisu ovdje na nikakva nacionalna manjina. Ti koji su nacionalna manjina, pa ti imaju dokumenta. Ti dolaze ovdje da se vakcinišu ovih dana. Šta god mi misli o tome. Mislim, molim lepo. Prema tome, tu se postavlja pitanje momenta u kome vi možete primeniti određeni plan. Dok ne možete da primenite određeni plan, vi morate da radite nešto drugo. Pa vidite, DSS već 5 godina savjetuje ili 6, koliko hoćete, ili 7. Vučiću ako treba da vodi, da je vodi politiku odloženog konflikta. I konflikta nema. I sad, šta molim lepo, za šta se vi kvalifikujete? Za koju vrstu vlasti, kada je vlast koja u najmanju ruku to odlaže? On nezadovoljavajuće radi za svog gazdu. Šta je cilj njegovog gazda? Da li da uđemo u Europsku uniju ili da ne uđemo u Europsku uniju? Ja sam protiv ulaska u Europsku uniju. To je i finansijski i moralno za naš narod gotovo potpuni krah i osuđenost na nestajanje. Ali molimo je to. Mi moramo da pričamo tim ljudima da hoćemo da idemo u Europsku uniju, inače će oni da na nas primene neka druga sredstva. I ti ljudi to znaju, i mi znamo, i oni znaju. I naravno da se nalazimo u jednom nerešenom položaju u kome se radi o balansiranju. Koji nikada ne možete da kažete svoju teoriju po tome. Znate, predsednik treba da ima svoj nacionalni program. Gde može da ima nacionalni program? Svi bi mu uradili protiv tog nacionalnog programa. Mi znamo šta je naš nacionalni program. Ne damo Kosovo, nećemo da ga priznamo i goodbye. Kad ćemo da ga oslobodimo? Što pre? Samo... Zato moraju da se steknu uslovi. Ja sam siguran da će i za 50 godina da postoji dovoljna kritična masa da ode na to Kosovo da ga oslobodi. Ali hajde se radovat će se desiti mnogo ranije. Ja sam siguran da će se desiti mnogo ranije. Jer neće toliko izdržati Sjedinjene Američke Države. Jer pogledajte samo, recimo, Sjedinjene Američke Države gotovo da više i ne postoje. Pogledajte, oni se ne nalaze više u poziciji da imaju bilo kakvog autentičnog političara koji vodi vlast, bilo kakvo. To samo imate na nekakvim seoskim nivoima i tako dalje. Imate lutke. Od pre Billa Clintona, od Reagana, koji ne znači ništa. Vi imamo, potpuno umobolnog čoveka koji je potpuno stradao od skleroze ili Bog te pita čega, koji fingira konferenciju za štampu. To u stvari legitimiša onu ideju koja je danas na delu. A to je da je vlast u stvari anonimna. Kao što ni Vučić ne može da bude jedan Vučić. Niti je Tito bio jedan Tito. Niti je Čerčil bio jedan Čerčil, niti je Hitler bio jedan Hitler, niti je Stalin bio jedan Stalin. Nego su to bile kolone ogromne koje su ga podržavale. Budimo realni, svi Nemci su podržavali Hitlera. Baš kao što i sam narod podržava Slobodana Miloševića dok se borio za interese Srbije, odnosno, jel, na početku njegove vladavine. Dok nije krenuo u taj kreni stani, pa na kraju odeo. Tako i svi sada. Dok god postoji opcija u kojoj mi branimo Kosovo, u kome nešto zavisi od nas, mi to Kosovo nećemo priznati. Da li će ga neko priznati? Pa priznali su ga. Ali ne može ni na... To Kosovo nikada neće biti nezavisno. Jer to niko neće dozvoliti. Prva istorijska prilika za koju niko sada ne može da kaže, a za koju svi osjećamo da postoji mogućnost. Prva istorijska prilika svih onih koji sada padaju. Nemojte da zaboravite, su brojke glavni element za određivanje stvarnosti danas. Pogledajmo brojke u Americi. 126 miliona ljudi je izgubilo posao koliko su ga napravili. Kaže, napravio sam 100.000 posla. Pa znaš šta su 100.000, odnosno 100.000.000? To su sada važne stvari. Vidite kako je teško to Europskoj uniji zapravo ostati. Vi, ako ste već dobro, vi ste dobro. Ali ako već niste dobro, nego ponovo gledate ideju o tome da ćete otići negdje da zaradite novac, pa da se vratite kući ili da ostanete tamo, sve jedno. To više nisu mjesta na kojima se to može očekivati. Sada su takve mjesta Kina, Hong Kong, Singapur, svuda samo ne u Evropi. To više nije, a ne ni u Americi.
jer tamo su životni uslovi strašni. Mi ne možemo uopšte da se, mi ne možemo uopšte da percipiramo kuda ta stvar vodi. I negde se i kod našeg šegrta vrši, zato šef nije zadovoljan, neka vrsta odosnjavanja. Neko je davno hvalio Nedića da je on nešto odlagao, pa su se četnici hvalili, su nešto odlaganjem su oni nešto dobijali. Evo sad imamo ovaj, kako se zove, potpuno odlaganje ovaj, bilo čega. Mi nećemo imati više rata. Mi sad imamo potpunu politiku svetskih sankcija. Zato ono, mi smo o tome već razgovarali. Stvar se okreće. Sankcionisani će se naći oko onih koji ih sankcionišu. Pa će oni koji sankcionišu da budu sankcionisani. Drugim rečima, Zapad koji udara sankcije će biti sam sankcionisan. Mi već to vidimo prema odgovoru kineske vlasti. Tako da, znači, pustimo mi te Engleze, neka oni šire priče o sebi, već je to nerealno. Čovjek gotovo da pokazuje nivo sopstvene kulture kada u to veruje. Ja se nadam da će uskoro postati sramota. Ovo, da još neko govori o Englezima ili Amerikancima u ovom društvu. Oni su prosto jedna sila od koje možete da očekujete sve najgore i doviđenja. Zašto mi sad da pravimo od njih mit nepobediv? Kako su se, pogledajte političare lokalne iz ovog takozvanog regiona, ne kažem iz bivše Jugoslavije, pa i ovi šiptari iz Albanije, ovi Arnauti. Ovi, pa se, oni se obradovali odmah, oni misle to će tako da bude. I da postave onog senilnog čovjeka koji miriše kosu da bi prepoznao čovjeka s kojim razgovara. Ovaj, znate, da će on bilo što da odlučuje? Ne, neće niko da odlučuje. Tamo nema više ni dovoljno moći, ni dovoljno sredstava. Novac im ne vredi. Evo, pre neki dan su imali Rusi i Kinezi se ovaj, zajednički sastanak u kome su odlučili da sve prebijaju u međusobnim novcima. Tako da mislim, molim lepo, još samo je ostalo da se proveri da li je Bitcoin sredstvo za emancipaciju ili je sredstvo poslednje obmane američkog sistema. Ja mislim da možda ne ovaj šegrt, ali šegrt posle ovog šegrta bi morao da ima sve to u vidu. Tako da, mislim, barem ja kao šegrt bih to volao da imam u vidu da te stvari predvidim. Znate, vi nekada trpite bolove, pa možda i 30 godina, kao što ih mi trpimo zbog nekih drugih koji će možda prestati da trpite bolove, mislim. Na kraju krajeva, u politici niko nije dovoljno prorok da ga događaje ne bi demantovali.